Učesnik Velikog brata Rade Vasić izazvao je pravi skandal otkrivši neke detalje vezane za ovo takmičenje. Ukućani Velikog brata nastavljaju da šokiraju, a Rade Vasić izazvao je pravi skandal otkrivši neke detalje vezane za ovo takmičenje. Njegova izjava izazvala je lavinu komentara na društvenim mrežama i navela fanove ovog realitija da se zapitaju da li je u pitanju nameštaljka. Bolje da pitaš rukovodioca nego da praviš probleme. Samo nam se skida novac. Ja taj novac i onako neće dobiti, to će Giba da dobije i možeš Gibi da se obratiš, jer tako je dogovoreno da Giba pobedi, rekao je Vasić. Spornu izjavu možete pogledati ako kliknete na link od video snimka u opisu ove vesti i sami zaključite da li ove optužbe imaju osnova.